Vuk Vučko, bolesničko čulo. Novi ste u bolnici za životinje, doktore. Pošto moram da idem na nekoliko dana da vam objasnim pravila. Pre svega, ovo je dobrotvorna organizacija. Besplatno se brinemo za siromašne i bolesne životinje. Znači, uvijek budi dobar prema glupim životinjama, bez obzira kakve su i koliko su glupe. Tako je, doktore, prema svim, sve prema jednoj. Jednoj, gospodine? Da, ta nije tako glupa. Zapravo, Vuk Vučko je prepreden. Da. Svako malo dođe s nekom izmišljenom bolešću da bi ga besplatno hranili. Naštimao ću stetoskop za njega, gospodine. Dobro, ne možemo da dopustimo da neko ovde zdrav leži. To nam stvara lošu reputaciju. Ne brinite, gospodine, bit ću spreman za Vuka Vučka. Gde da nađemo na sljedeći ručak, Vučko? Trenutno, Žučko, ne znam ni gde ćemo da nabavimo naš sljedeći meni, a kamoli ručak. A da pozajmimo nekoliko kokoša kod farmera? Ne, još je vruće u kokošinjcu, Žučko. Prošli put zamalo da završim u bolnici. Bolnici? Pa naravno, bolnica, Žučko. Bolnica? To mora da danas čarobna reč. Zašto da ne? Meki krevet i dobra hrana i tiha muzika. Nismo dugo probali tu šemu. Dugo, Žučko. A ja mislio da je Vučko iskoristio sve svoje bolesti. Mora biti, Žučko, da je neko pronašao neku novu bolest. Da vidimo. Polomljene noge, kukovi, glava, slezine. Ne. Sve sam to već iskoristio. Treba i nešto novo i osvežavajuće, a ipak ozbiljno. Šta je ovo? Nesvestitis? Zvuči dobro. Tajanstvena i retka bolest. Simptomi su povremene nesvestice, slabost u kolenima. To je dobro. Tačno ono što je doktor prepisao. Žučko, uskoro ćemo večerati u luksuznom komforu mekog belog bolničkog kreveta. Šta mogu da učinim za vas, drage životinje? Vidim da ste novi ovde, gospodine. Zovem se Vuk Vučko. Vaša dužnost je da se brinete o bolestim i nesrećnim stvorenjima životinjskog sveta. Vuk Vučko, a? Čuo sam sve o tebi, grebatoru. Ovde primamo samo glupe životinje. Zato briši. Izgleda da je moj posljednji oporavak ovde ostavio traga, ali mozak je na našoj strani. Hajdemo, Žučko, hajdemo. Nećete. Znam da vas dvojca niste bolesni. Da li si ga čuo, Žučko? Misli da sam hipokonder. Da, a svi znaju da si ti Vuk Vučko. Tako je. Jao meni. Znate, gospodine, nikada nisam bio zdraviji. Ne dajte da vas prevari ova mršava figura i upale oči. Naprotiv, gospodine, ovdje sam u ličnoj misiji dobre volje da bih prijavio izbijanje neke retke nove bolesti nesvestitisa. Nesvestitis? Da, čini mi se da sam čitao tome u nekom medicinskom časopisu. Pa to je ona bolest sa nesvesticama. Tako je, pošto je dobri lekar očigledno odlično obavešten, on mora da zna i za epidemiju nesvestitisa, pa bolje da mi krenemo. Epidemija? Kakva epidemija? Šta, doktore? Da, širi se kao... Izvinite, doktore, ali osjećam se slabo. Čekaj, brate, jesi li dobro? Možeš li da govoriš? Naravno, doktore, to je kao kad ti se zavrti u glavi. Dešava mi se svaki put kad osjetim slabost u kolenima. Vrtoglavica? Slabost u kolenima? On ima nesvestitis. Pa to je užasno. Nemojte se brinete, gospodine, bit će mi dobro za nekoliko meseci. Biću jak kao dolar. Amo stani, brate. Ti si bolestan čovek, mislim Vuk. Zaista ne treba da se trudite, doktore. Šta kažeš na ovo, Žučko? Da, ali kada ćemo da jedemo? Uskoro, Žučko, pozvaću konobara. Jauknuli ste? Gde vas boli? Nije ništa, samo mali bol od gladi ovde u dubini mog praznog stomaka. Pomogla bi piletina na lovački način sa prženim krompirićima, ali da ne bude mnogo masno. Znači jedno pile na lovački način sa prženim krompirićima, ali da ne bude mnogo masno. A šta biste popili? Sok od paradajza, molim vas. Odmah, molim lepo. A sada, Žučko, malo zabave. Kako bi bilo da gledamo malo televiziju, Vučko? Naša želja za na zapovest.
Bili ste veoma ljubazni, ali morali bismo da krenemo. Ne, ti si veoma bolestan, Vuk. Treba da budeš u krevetu. Pa vi ste doktor, kao što kažu, ali možda biste mogli da prepišete neku fizioterapiju. TV, hi-fi, low-fu. Kakav posvenost, kakva hrabrost. Ne možemo nikako da pomognemo kod nesvestitiza. Osim možda, ako bih ga operišao. To je jedino što nam je preostalo. Moram da ga spasim. Osim toga, od uvek sam želeo da operišem. Ovo je velika prilika za mene. Nemojte se uzbuđivati, gospodine Vuče. Vi ste hitan slučaj. Hitan slučaj, doktore? Da, vi ste veoma ozbiljno bolesni. Bojim se da ćemo morati da vas operišemo. Operišete? Držite se, gospodine Vuče, samo se opustite. Čini mi se da je doktor šiznuo. Ovuda u operacionu salu, molim vas. Da budem iskren, doktore, osjećam se sve bolje. Hvala na pitanju. Izgleda da sam se čudesno oporavio. Pa ako vam ne bi smetalo, pridružio bih se mojim prijateljima koji su zdravi kao ja. O ne! Samo budite mirni, gospodine Vuče. Odmah ću se vratiti, treba vam pomoć. Ako je nekom potrebna pomoć, potrebna je njemu. Pazi, invalička kolica, Vučko. Nema veze, želeo sam brzo da pobegnem. Siroti, Vučko, na ovo nije računao. Šta se dogodilo? Polomio si nogu i ruku, Vučko. Sve se lepo završilo. Sada ćeš ostati u bolnici bar nekoliko nedelja. Znaš, Žučko, čini mi se da imam simptome. Hvata me nesvestica. Jao, mislite li da zaista ima nesvestitis?